Don't think twice now. You got things to prove. I'm not playing. I'm not hard to get. Sandwich sa mozzarella mi sa prosciutto. Pet, imam i na snimku kao dokaz. Ima tako. Bio neki muški kamion. Kako su dosadni ovi radovi u Italiji, ovo je haos ovdje. Uzeli su put, sačaj Bože. Moj smer vamo se radi skroz, pogled, sve su raskopali. Ovdje, znači, čvrsto držite volan i koncentracija na maks. I nema zaletanja ovako kad je gužva. Ono može da stane svake sekunde. Da nabadate kočicu, znači držite rastojanje i polako. I morate obavezno da vodite računa ovdje, zato što imate, pogledajte ivičnja koliki je, i oštar. Ne daj Bože da, evo vidite. Da nasadite tu gumom, može svašta bude. Baš je nezgodno u tunelu. Najviše vodite računa. Evo još malo izbijam na A4, tu sam nekih 10 km na 20 kecu. Idem samo da se istuširam, stao sam na jedan grill. U nekih 8 sati vožnje, još 2 sata mi je ostalo. Taman 45-ica i vatra. Gotovo, idemo dalje. Moj veko, neće daleko. Imaš moj! Gdje si, vato? Šta se radi? Evo idemo kući. Kući, a? Da. Bićeš u klipu, brate moj. Da. Ajde, samo ga. Ćao. Minuta. Mnogo sam brzi. Pozdrav braćo, evo prošao sam Osijek, idem prema Udvaru, sad je 3:30, ja sam krenuo jutros u 5:20 iz Vicence, dogurao sam se sve do ovdje, imam još sat i po vremena vožnje, hoću danas da iskoristim drugu desetku da stisnem i da priđem granici maksimalno, sad da budem ušao na Udvar, još ću da vozim dalje, pa nađem neki parking, da temperam otprilike mi ostane ujutru nekih sat vremena, možda malo jače, do granice i da ujutru ustanem što ranije da pre smene uđem na naš terminal, parkiram i sve to kad bude prošla smena, znači ona kreće od 7:30 do 7:30, u 7:30 da predam papire, da sve što treba da sačekam, odradim i da sutra istovarim. E sad samo vagu da prođem, evo me na Udvaru ovdje. Ovdje imate prvu vagu i na granici drugu. Ovdje ako vam nađu neku nepravilnost i to treba platiti kaznu, mnogo je manja kazna nego tamo na granici.
ja onda kad sam imao problema, ovdje sam bio u redu, nego sam sipao bukvalno 50 metara pred granicu, sipao gore i računam, ajde, imat ću dovoljno, to se ali izgleda razlika 200 kila ta vaga. Putevi su u suštini čisti, malo je mokar od kiše i to je to, ali slobodno možete da koristite retarder. Pošto me neko to pitao, naravno kad osjetite da ima leda, gledate istu temperaturu, vidite ako u minusu, znači da kiša koja pada će i da zaledi. Nema leda, nema ničega, samo obazrivo. Polako, bez žurbe. Bitno je samo da u tim situacijama, ako se osjećate nesigurno, to sve nikako ne smete da naglo reagujete sa volanom, ništa sa kamionom naglo ne smete da se radi. Znači samo lagano, samo pratite ispred sebe, držite rastojanje, na vreme skrećete, pravite dovoljno luk i to je to. Ja sad sam se čuo sa Miletom, on mi je rekao da imam pumpu jednu uje štucam. Početno mesto Mađarska, ponovo sve. Možete vi slobodno ako imate arbajte da ponovo pokrenete vožnju, ne može niko da vam zabrani to. A ću se pomerim na OMV pumpu što bi ovdje bio sam. Samo neće bez retrovizora. Imamo ovdje, ne znam koliko imam. Ujebate život. Kako sam se iznervirao sad, ljudi moji, ustajem u 4 sata. Pogledam poruku. Mileta mi pisao u 2:05, brate, opet me opljačkaše. Ja ga zvao, ne javlja se, ja vam napisao, javi se čim vidiš. Koliko mi je žao brata, mogu zamisliti sad ono... On je imao isti istovar kao ja u Montornesu tamo u Barsi. I na istom smo mjestu spavali posle toga, kad je istovario. Ja sam imao, znači u ponedjeljak sam istovario, utorak sam imao utovar. E sad, on je istovario isto u Montornesu i imao utovar u Gironi. Znači nije imao isto mjesto kao ja, ali jučer kad sam se čuo s njim, on je utovario i čekao je, certifikat mu je bio gotov. I šta mi je rekao? Da, samo ne zna za ostale papire, da li će biti tamo na granici to sve. Ako je ostao u Gironi, vjerojatno su ga opljačkali u Gironi ili, znači postoje dve opcije, ili su ga opljačkali u Gironi tu gdje je utovario ili kad se prebacio na Jonkeru, vjerojatno tamo je trebao da pokupi ostale papire. Znači ja mogu da varam naš dobri Mileta, jebote život. Braki moj dobri, samo da mi se javi brate da je sve okej. Okay. A 99% su ga žonkjeri tamo. Zaboravio da zaključa. Kakali si ti čovjek kad si Milet ušao u kamion? Onako mliku je. Samo da mi se javi moj bata da je dobro. Brate, opet me opljačkaš, tako mi je poslao poruku. Dobro jutro, ljudi. Evo, stigao sam na granicu.
velika je kolona, magla napolju, jedva sam se isključio vamo za pumpu, ne vidi se ništa. Čuo sam se sa Miletom, sad me je zvao, iskreno baš sam razmišljao dosta o tome, malo sam se uplašio zato što mi je poslao poruku u 2 sata, ja sam ustao u 4 nešto, vidim da mi ne odgovara, otkud znam šta se desilo, ono, malo pre me zvao, tako da hvala Bogu sve u redu. Imao je situaciju baš na Žonkeri, rekao sam ja ili u Gironi tamo ostao ili vamo se prebacio da pokupi papire, pa ostao samo što se parkirao dole na neku pumpu i kaže, ušao mu je čovjek i on ga je video, vidio mu je glavu i ruke ovako kako da li zove pregradice, tamo neki bi uzeo, uzeo mu je telefon i sat. Sva sreća pa di je zašao kartice, kaže to je zaštekao dobro, ali kaže baš se iznervirao i on mu rekao nešto, a! Viknuo je i kaže on se sapleo dole, pao i kaže tom brzinom je pobjegao da ne može da veri. Ja kažem hvala Bogu, dobro je prošao, uzmemo neki telefončić od ovo. Mislim šta god da vam uzmu, materijalno, to je totalno nebitno, samo bitno da sve prođe kako treba. I on kaže, otvorio on to, kaže lagano ono, a ja sam ubeđen, pošto ova Scania ne može da se otvori tek tako, nego mora da se razvali brava. Ovdje isto ostaje vratno otlučano, a imao osigurače, mogao je da stavi, tako da njegova greška, hvala Bogu, sve se završilo kako treba, to je najbitnije. I eto, vodite računa, vidjet ćete isto kad se budemo sreli, ovo će vam pričati, to sve, kaže, baš se izervirao, ovo potreso se, što je normalna stvar. Kao daža ti neko kaže, mršavi neki dole. Ja kaže, to je neki narkoman koji isto pipava brave, isto kao i ona ženica. Šta je meni uzela i to je to, ako prođe, prođe, od 20 kamiona, 50 kamiona, jedan ako bude otlučan njemu top, on uzme nešto i pobegne. A ozbiljna ekipa nekakva pljačka koja uzimaju to sve laptopove, sve kamere, ove moje, ovo, telefone i sve to. Ovdje kad uđu, brate, dok spavaš, ovo te uspava i lepo ti uđe i blej pola sata unutar čačka, sve na tenane, polako. Pretpostavljam da je to tako. Ali dobro je. Da sam zakačio 15 minuta pauze. Evo ga, 30, još minut. Surov je svet postao, ljudi, da se prebacim u ovaj bar. Zašto je sad smena, 7 sati, još nekih 20 minuta. Eno ga tamo jedan s kolima, iza plavog kamiona i kao svira, nervira se što smo mi sad svi ovdje u koloni i što ne možemo se pogariti. Da ovdje izađe s pupe. Ima pravo čovjek, šta da radiš? Tako je kako je, kada je kolaps. Izađemo s pumpe, eno ga tamo sad prišao da kad je ođe i kao što si stao tu, ono sad se svađaju. Ali opet je problem što i onaj tamo neće da ostane malo ranije ovdje parkiran kao ovaj beli tu. Zato što se plaši da bo se neko da ubaci. I onda se iznervira i oni nastavi. Ima da čekićaš bato kao i svi bi jebi ga. Taka tura da išla. Kako je moj brat? Evo me pirušim. Ovamo prema Nimesu. Bravo, pa ti ideš fino, a? Pa, gorim jebi ga. Samo sam što ću sada skrenem desno, neću otići pravo, e. Pa naučio si, bret. Mora čovjek da pogreši da bi naučio. Zovu me Oto iz Kosjerića, gledali zadnji snimak kad pržimo kobascu, e. Baš je dobar snimak, nema šta. A spremio si klopu za 10. A nisam ni video to.
Juče sam, juče sam izbacio, poslaću ti sad, pa možeš uspud da gledaš. E, dobro. Gdje si ti? Evo me na granici. Prošao sam Mađare, evo još malo do naših i tako. Svaka čast. Ali nema šanse, ne znam koliko ću se ovde zadržati sad, da stignem u Sremsku Mitrovicu danas da istovarim, bit će čupo, evo sad je 20 do 10, brat. Pa dobro, šta stovar će sutra, brat? Misli da rade sutra, a? Pa rade, a šta si radi non stop? Pa ko ti je za sobe? Da. Dobro, rođeni moj, jel si mi se nasekirao, kako si sad, jel si dobro? Dobro sam, rođeni, ako misliš da bude saradnja, moraš mi kupiti i telefončić. Pa ovo ću, bato, samo da mi se ne sekira. Neko na sigurno. Pa dobro, nema veze što si tu kartice, možda je očito karticu, bato. Pa jes kurac, očito. Nije mogao da Jorca morao da digne mene od 130 kila. A šta kad si ga video, a? A u brate rođeni, malo nešta čoveče, nema u njemu 40 kila. A dugačke mu ruke čoveče, ono je otvorilo vam u malu u ladicu u gore. Dobro. I zabio ruku i podigo pasoš i a meni ove saobraćajne u pasošu, tako. Kad sam ja odrekao na njega, on je se preturio izgleda napolje. Zamisli pasoš da ti je odneo, joj. Pa dobro, nije mi pasoš toliko, ni problem, možda prijaviš ti da je nestao pasoš, brade, ni gotovo. Da, ali znaš koja je to procedura, brat? Nego je problematika bila što ja nisam mogao nađen saobraćaj. Da. Joj, rekao je saobraćaj, ne kuć sad, ono pale mi, kad je on povukao pasoš, pale ovde ono gde vazduh sa desne strane, ispod sedišta. Da. Ja vidim, nema telefona, i onako se iznervira kukologa telefona, jebem ti, tu mi one dve kartice, ovaj Hrvatska i ova Španska, delim internet sa njim. Da. Ovaj je bio iznad glavi, zato ga nije ni čapio, nije on meni prišao, nije on imao kad da priđe. To je sve bio sekunde, ja pogledam, nema sat, uzao mi sat. Joj, pa jesi vezan za taj sat? Pa jesam, baš sam vezan. I eto. Jebem ti je, to mi je krivo, što je najgomančnije neke garante. Da, 100%. A reci mi... Daće ga za joint majku, ujebe, za 10 evra će ga dati, eto vidiš. E, a reci mi iskreno, kakav je osjećaj, brate, kad ono budiš onako mamuran, a jesi ga ti čuo kako je otvorio vrata? Znaš kada sam ga čuo? Čuo sam ga kad je učinilo nešto rs. Da li je on zakačio jakro ovde po sedištu ili po volanu? Dobro. Da sam ga, i samo sam pogledao i vidio mu glavu i ruku desno. Pa što ga nisi nakucao, desnom čekićem da ga udariš, da ga... O, bro, neko znaš ti kako, letio. On ide preko onoga parkinga Cepsinog, on veče, nikako brzo ide. Pobeže ko timelapse. Čas, ne da je oko 12, jer ja nisam ni spavao do 12. Ulazio je svoj slično na onome električnom skuteru. Na tome je došao? Pa ne znam da li on, nego ulazio je svoj kamiona na električnom skuteru nekim, neko je se vozio. Samo sumnja da je taj tipu da je gledao, a ti si u pravu. 100%. Garant ja nisam onako mamuran, pošto izlazi u WC, garant ja nisam, ovo je zaključio kamion. Pa to ti kažem, čuo sam ja od ozbiljnih igrača da ne može se otvoriti ta Scania, brate, da mora to brava da se razvali, ne može. Gledao sam sa lampom, nigde ništa ubijeno nije, normalno sam zaključio.
Ma kaki, gde će taj mučenik da otvori kamion, bre, pa on, znaš ti šta je to, bre, to je ozbiljno. Ali čoveče, nije mi jasno kako nisam osjetio kad je otvorio kamion, koliko je on to lako i nežno uradio. Znači, pričam ti da nije pipno jaknuo, da nisam čuo onaj zvuk, ono rs. Da. Tako nešto. Moglo je da se sve. Gore nego prvi put short kad su odnali. Eto ti, to ti je škola, dobro si prošao, super si prošao. Pa kakvi više, ali pazi koja sam ja budala, delaya. Ima, a nisam zaklopio. Pa sveli ovde pumpa, jebote, nema 10 metara do ulaznih vrata. Čoveče, osvetljeno sve, znači sve što skade tip top. Tako i ja isto parkiram, sve se nadam da kao neće tu ovo ono. A džabe, pazi, gle sad ovo, ti kad bi otišao i na pumpu da tražiš kamere i sve to, kome da se žališ, majke ti, kome da se žališ? A kome da se žališ, nema kome, one devojke ovde su bile neke dve devojke, ja pokazujem sat, da reko ba, da ovo ono, one gledaju u mene onako bajato, gledam i ja u njih bajato, niti, ja mogu smrz, veđima niti one, ja palesem ovaj telefon, ovaj što da. Srećom nisu mi ga uzeli, njega, a držim karticu moju bankovnu ispod, ovdje u onoj maske. I čoveče, ja pokazujem telefon i ovo, manuže, ko pokaza, znači to ti je normalno, samo što ti nije rekla, idi tamo i ćuti, nema od toga ništa. To ti je to. Ona što ulazi u kabinu, ona opara kabinu, ti ako trekneš, ona kao došla za ovu, a to je... Ne čuje se ništa, Bagović. Da. Šta? Oni bi uspavali i to bi bilo to. Pa normalno, pa to su ozbiljni igrači, ovi što idu da te udati, uzmu sve kad odluče. A ovo? Ovo su oni kokošari. Braki, ovo su oni što kokošare. Da. Ovo su ti. Ništa, samo nemoj da mi se nerviraš, sve rešavamo, nabavit ćemo i telefon i sve. Ajde, pun gas, čao. Ajde, pozdrav. Braki dobri. Eto ljudi, čuvajte se, pazite se, odo. Ajde, vidimo se.